Iskusna kuvarica koja je ostala bez posla nekoliko godina do penzije, Kaja Mihajlović, dosjetila se da otvori javnu kuhinju i priprema obroke za sugrađane po znatno nižoj ceni nego u restoranima. Svako šta voli, to i traži. Znači sve ima, i za doručak, i za ručak. E, ručak imam po dve vrste kuvanog svaki dan. Danas je ćufti kupus, svadbarski, sutra je prebranac sa pljeskavicom i pekarski krompir sa batakom. Uz pomoć Udruženja penzionera u Kragujevcu, čiju kuhinju i prostorije koristi, ova vredna žena spaja lepo i korisno. Ja ovo volim, radim 38 godina. Bila sam kod privatnika, nisam uspjela da steknem penziju, fali mi još 5-6 godina, tako da ovo moram da radim sad. Nije da moram, volim da ga radim. Pojedini ovde dođu na doručak za vreme pauze na poslu, a kasnije naruče da ih čeka i ručak koji pokupe kada pođu kući. Ja lično uzimam i doručak i ručak, to se vidi na meni. Ona je 20 dana bila na odmoru, ja sam smršala 3 kilograma, sad sam već za ovih nekoliko dana 1 kilogram popela. Došli smo ovde, juče prvi put, za izuzetno malu sumu novca smo za nekih 100 dinara pojeli prelep doručak. Mi svaki dan uzmemo ovde doručak. Jeftino je. Čak u pekari će da prođeš sa 200 dinara samo sa kiflicom i jogurtom. A ovde će da pojedeš doručak kao kod kuće, isto tako. Od kako su čuli za ovo mesto, sve više penzionera, ali i zaposlenih žena koji su Kajine svakodnevne mušterije. Najviše pio, sud, vodovod i okolina ovde se. Svi, baš svi. Sad su dole i sa sajmišta počeli da dolaze i ko je čuo, svako dolazi. Malo pre je baš gospođa poručila, ne znamo, dakle, za 15:30 Karađorđevu i pileće belo. I to je 200 dinara sa salatom i hlebom i onda ljudi nemaju računa da kuvaju. I zaista je isplativo. A što je najbitnije, ukus je pravi i domaćinski. Da nije Kajinih ukusnih jela, ne bi se ni stvarala ovolika gužva, koju, kako ona kaže, nije ni očekivala.